Kažu meteorolozi, čeka nas, očekuje nas, odnosno pred nama i hladnije vreme i snega, pa ko želi može da iskoristi. A na najlepšem mestu u Beogradu je Jelena Baranin, među decom i među biljkama. Jelena, da čujemo onda u kakvoj su vezi mališani i povrće. Olja, baš kao što si rekla, ja sam ovde u apsolutno najboljem društvu i nikome ne smeta što smo malo i zaprljali ruke, ali pre... Evo, pogledajte, deca su ovde već sada neko vreme, ali ja ću vaspitačicu Sofiju da pitam koliko je ovo značajno zapravo za razvoj dece. Dobar dan svima. Sadnja bašte je veoma značajna za razvoj dece, samim tim što se izvodi na otvorenom prostoru. Sve aktivnosti koje radimo vezano za sadnju bašte su na polju, tako da svi znamo koliko je boravak na otvorenom prostoru veoma bitan za razvoj i psihički i fizički dece. Takođe, veoma je bitno to što deca razvijaju odnos prema prirodi, prema biljkama i prema svetu koji nas okružuje. Značajno je u tome što deca uče o zdravoj ishrani i o tome koliko je bitno da mi sami sadimo ono čime ćemo da se hranimo. I naš vrtić je u projektu ekoškole, tako da je veoma bitno da razvijamo ekološku svest kod dece i da učimo decu kako da sačuvaju našu planetu. Ova mala šmizla ovde ima najlepšu frizuru ovoga jutra. A ćeš ti da mi kažeš šta si ti sadila ovde? A na šta si posadila ovde? To cvetić. Kako se zove onaj cvetić koji si posadila? Ana nam se malo postidela, ali ono što je važno reći ovoga jutra, Olja, jeste da je ova bašta zapravo deo našeg projekta, odnosno projekta naše Danijele. Dobro jutro. Šta se trenutno sadi? Evo, Kristina nju znamo, ona ima već iskustva. Da. Pa evo, sada oni su bili vredni, pa su u oktobru posadili svoju bašticu, kao što vidite kako se zeleni, pa sada malo i beru salatu, mladi luk, evo, možemo i da pokažemo kako to izgleda. A sada sadimo začinsko bilje, zato što učimo o biljkama prijateljima i važno nam je da znamo da neke biljke mogu svojim mirisom štititi druge biljke, tako da ne moramo da koristimo hemiju i da ih prskamo, nego sve može prirodno da se štiti. Sada, kažem, sadimo začinsko bilje i pripremamo se za proleće, kada ćemo imati sledeću svetu, kreće paradajz, patlidžan, tako da oni su vrlo vredni. Pogledajte kako izgleda salata koju su odnegovali. Divna salata, evo mi ćemo mali doprinos napraviti sa lukom. Olja, ja ostajem ovde sa našom Danijelom i Kristinom, još malo da stignemo u bašti, a vi, nadam se, da uživate podjednako u studiju. Da, i Jelena, hvala ti na ovoj priči, zato što je važno da svi oni koji brane deci da se prljaju tokom igre shvate koliko je to važno za njihov razvoj. Hvala ti.